Da, ovo je časopis koji redovni gledalci emisije za Beograd vrlo dobro znaju. To su dragi ljudi koji kreiraju Kuvajmo sa decom i portal takođe detinjarije.com koji brinu o svim onim informacijama koje su važne za najmlađe, za njihove roditelje. E sada, dakle, za koga prevashodno pre će biti za roditelji, ali čućemo šta nam vredno pripremaju u narednim danima i koliko zapravo portal sada počinje da živi svoj puni život, a broj pregleda se povećava iz dana u dan. Jovana Papan sa nama u studiju emisije za Beograd. Dobrodošli. Hvala, dobar dan. Nekako se čini, dakle, da su portali i da je to internet novinarstvo, hajde da kažemo, naša budućnost i da će se sve manje pisani mediji čitati. Opet, s druge strane, ima ljudi koji vole, dakle, taj osjećaj papira i, dakle, novine u svojim rukama. Kako su vaše iskustva i je li se sada, dakle, ispostavilo da zapravo detinjarije su aktuelnije od samog časopisa? Pa svako na svoj jedno je način kao kuvar jednog koji se čuva. Tako je koncipiran časopis, da osim tih saveta nekih i o ishrani i o tome kako roditelji treba da detetu usade te neke zdrave navike i da na njega prenesu te veštine kao što je pripremanje hrane. To je svaki broj jedna zbirka recepata koja upravo zato što je štampana na jednom trajnom kvalitetnim papiru, ostaje kao jedan kuvar porodični kome uvek može da se vraća. Znači, ne idemo na onu brzu štampu koja se samo prelista i baci, nego na nešto što ostaje kao jedna trajna vrednost i metak. A portal je ono što se svakodnevno unapređuje, što svakodnevno se menja, gde stalno stižu nove teme, ne samo o kulinarstvu, već i o roditeljstvu uopšte. Ono što roditelje najviše zanima, vaspitanje, obrazovanje, sada aktuelno, početak školske godine, pa onda razne teme, kako dete pripremiti za polazak u prvi razred, za mlađe za vrtić, kako ga motivisati za učenje. To je ono što trenutno najviše interesuje. A što se tiče ovoga Kuvajmo s decom, te rubrike, ona je sada u znaku školske užine. To je sada jedna ovako inspiracija za roditelje kako da naprave nešto što će deci biti primamljivo da pojedu, a u isto vreme da ne bude brza hrana, da ne bude nešto nezdravo. I da sama deca se uključu u to, jer čim oni nešto sami spremaju, oni to radije i jedu. Kao što je i sa kuvanjem. Kad počnu sami da kuvaju, odjednom ta boranija više nije neki tamo bućkuriš i neki bljak iz lonca koji ko zna kako stiže na trpezu, već je nešto što su oni sami oprali i setkali i odmah je drugačiji odnos. Tako da sve je važno i ovaj deo koji se tiče svakodnevnog življenja i vaspitanja, a i ovaj deo koji se tiče tih nekih zdravih navika. Da. Koliko je teško danas u Srbiji voditi ovakvu jednu misiju? Dakle, ovakav časopis koji, hajde da kažemo, s jedne strane jeste komercijalnog karaktera, mi malo i vidimo, dakle, delova sa vašeg sajta detinjarije, dakle, sve ono što bi eventualno, kako izgleda slikovito prikazano i koji su to članci. Kako vi motivišete sami sebe, dakle, vi i Mira takođe, dakle, taj uređivački tim koji vodi detinjarije? Pa, naravno da entuzijazam je osnovni i neka potreba da se stvarno roditeljima daju neke prave informacije i neki podstrek i da se malo oslobode nekih zabluda da sve mora da bude savršeno, da dete mora da na ovaj ili onaj način to striktno bude, da ne sme ovako, ne sme... Prosto, svaki roditelj je svom detetu najbolji prijatelj, uglavnom i on želi najbolje svom detetu i treba da se osloni nekad i na svoje instinkte i da malo se više opusti, da shvati da to nije neka nuklearna fizika, da neke stvari prosto može i iskustvo starije generacije ili neki zdrav razum da reši. Znači, dosta smo danas obeshrabreni. Čitamo ovo, čitamo ono, ovo može da dete trajno istraumira, ovo može da ga izbuni i onda se roditelj negde parališe, ne sme ništa da učini, ne zna kako da, a onda posle nastaju problemi, dete je neposlušno, dete je razmaženo, dete ne poštuje. Sve to dolazi iz tog nekog gubitka samopouzdanja roditeljskog. Tako da se trudimo da vratimo samopouzdanje i da kroz neke primere dobre i naše i iz inostranstva im dajemo neku inspiraciju kako treba, da dobiju neki model koji bi mogli da im posluži kao uzor i tako da
da imaju tu svakodnevnu podršku. Da bude lakše roditeljstvo. Da, da se malo i naših nekih strahova oslobodimo. Ne mora dete da bude uvek natrontano, ne mora da kad je kiša da sedi kući. Znači, uvek donosimo tako neke priče koje pokazuju da, ne, da može potpuno drugačije. Da. Da može ljudi širom sveta potpuno i drugačije neke stvari radi, da je to sasvim okej, da čak deca često imaju od toga i korist. Mi evo malo i prelistavamo kako izgledaju stranice časopisa Kuvajmo sa decom. S druge strane, dakle, Lepi Brka, odnosno Nenad Gladić i dalje je aktivan saradnik u okviru tako vašeg je časopisa. Naš gastrourednik koji za svaki broj sprema recepte i koji sa nama zajedno učestvuju u radionicama koje državamo po školama i vrtićima. Sad u poslednjih nedelja to su te razne školske užine koje sa decom. Kako izgledaju te radionice po vrtićima, po školama? Pa to izgleda tako što deca naravno dođu sa nekim svojim navikama, ja ovo ne volim, ja to nikad ne bih probao. Na kraju, kada oni to sami malo uzmu u ruke, pa seckaju, pa slažu, pa čuju neku priču o tome koliko je to nešto korisno, koliko će od toga biti jači, zdraviji i sve, onda na kraju se završi tako što oni gricnu malo, gricnu više, onda dođu kući pa kažu ja od danas jedem to i to. Tako da često čujemo upravo posle od roditelja, vaspitača, povratnu informaciju da su deca došla kući i rekla ja od danas jedem mladi luk, jedem salatu, jedem šargarepu ili tako neke stvari koje nisu hteli da probaju ranije. Da, da. Tako da treba motivisati ih. Mi mnogo brzo dižemo ruke. Jeste, takav je danas način života da svi gledaju da što manje se opterećuju i da to brzo, ako dete neće ovo, daj brzo nešto samo da jede. Nije najvažnije da uvek bude dete potpuno sito, važnije je da nekada i se i malo ogladni da bi probala nešto novo i da se ne popušta. Da se uželi, što kažem. Kasnije kreću problemi, onda svi kukamo, jao, deca su nam neotporna, ne prestaju da se razboljevaju, pa ima to sve veze. Jel imate utisak da se deca danas dovoljno zdravo hrane, odnosno da roditelji vode računa o tome ili ne, kroz te radionice, kroz susrete sa decom? Ma kako, pa možemo da vidimo šta je ono što nam na svakom ćošku niče, to su te pekare, to to je sve više tu brzu hranu, pa i stalno donosimo te neke jako loše podatke o tome koliko dece gojazno i odraslih i deci, koliko se srljaju taj dijabetes i u razne druge bolesti, upravo zato što je to, jeste neka jeftina, kao jeftino rešenje, ali u stvari imaju jako puno i neke zdrave hrane koje uopšte nije skupa, samo što nama izgleda malo kao što više, jeftinije je, da. Da, jeftinije, samo treba pripremiti. Da, treba pripremiti i treba se u stvari više navići. Da se promene te navike i onda se uvijek ima u frižideru nešto za neku salatu, za nešto da se spremi, jer samo na drugi način treba da kupujemo namirnice i da je planiramo. Da. Još ali ništa ne može preko noći, ali treba se truditi. Treba menjati navike i pa, prosto kroz, da. Kroz neko vreme se one stvarno i promene. Jovana, za sam kraj razgovora, kakvi su dalji planovi portala, izazovi, neki, dakle, dostignuća koje želite da postignete? Pa, nama je cilj da prvo utičemo da se neke stvari, naravno, promene na bolje, da roditelji budu manje negde u tim problemima na koji se stalno žale, da damo nove ideje. Imamo sada i novi taj plan da imamo i video neke materijale, neke male emisije. To je nešto što sad u sledećem periodu sledi, što je uvek interesantno na razne teme, razni sagovornici. O tome će čitati detaljnije. Tako je i naše Facebook strane. Uskoro moći više da saznaju, tako da mogu samo da poručim da nas prate. I samo je važno da gledaju, prate i čitaju i da to primene. Tako je. Hvala puno, Jovana, na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Jovana Papan je bila sa nama ispred portala detinjarije.com i časopisa Kuvajmo sa decom. I dakle, značajni savjeti se mogu pročitati u okviru ova dva medija. Hajde da kažemo, i mnogo toga možete učiniti i za sebe, za svoje mališane i za zajedničku ishranu. Još malo.